Halo? Halo, dobar dan, da li je to observatorija? A nije observatorija, ali ko vam trebam? Ja zovem u vezi ove komete, Lovejoy, koje treba da prođe. Dobro. Kad ona treba da prođe? A već prolazi, tu je ona. Pitaj. Ja neću biti tu ovih dana. Dobro. Pa sam hteo nešto da vas zamolim. Ajde. Da dođem da vam ostavim moju kamericu, pa da vi snimite meni kometu. Kakvu kamericu imaš? Pa ona kamerica za snimanje rođendana, ona što staje u jednu ruku. Ne znam da možeš s njom snimiti kometu. Stavite je ispred teleskopa kao da gledate okom. Znam. Nije to baš tako jednostavno zato što se kometa jako slabo vidi. Ona mora imati dužu ekspoziciju. Ne možete običnom kamericu, ima posebne kamere za tako nešto. Pa ili imate vi te posebne? Imamo. Koliko bi koštale da mi snimite jednu sat i po? Na našem sajtu možeš da skineš šta god hoćeš. Samo još jedno pitanje. Ajde, pitaj. Ja sam gledao snimke nekih drugih kometa ranije i meni to nešto mnogo dosadno. Pa sam mislio ako vi možete da obradite to malo pa da ubacite i neki svemirski brod u pozadinu. E, ne može da ubacimo svemirski brod. I neku muziku. Kao u Ratovima zvezda. Muziku možemo, Možemo napraviti jedan tako videoklip gde će ići neka lagana muzika i gde se vidi kometa kako se pokreće. I svemirci. E, svemiraca nema, šta da radimo. Pa napravite. Aha, ne možemo da napravimo. Potrudite se vi pa ću ja da dođem za dva dana. Nema problema. Prijatelj malog Marka na Radiju S. Stobi Flips, vitaminka za sve generacije koje rastu sa nama.